koži gladak i čvrst osjećaj. Prirodni sastojak Allantoin kojim puž regeneriše svoju kućicu, obnovit će i podmladiti vaš izgled. Dozvolite sebi sjajan izgled sa Cell One. Cell One od sada možete kupiti u svim apotekama i drogerijama. Zakonska legalizacija u Srbiji je u toku i traje do 4. juna 2015. godine. Legalizacija predstavlja priliku da registrujete oružje po ubrzanom postupku, kao i da na bezbedan način predate nelegalno oružje, municiju i eksplozivna sredstva, bez pitanja o poreklu i bez krivične odgovornosti. Pozivamo vas da se obratite najbližoj policijskoj stanici radi dodatnih informacija o postupku legalizacije. Iskoristi priliku, registruj ili predaj nelegalno oružje. 15. Jafa Crvenka Dečiji sajam. Od 24. do 26. aprila. Beogradski sajam, Hala 3. Sportska takmičenja, predstave, klovnovi, mađioničari. Ulaz besplatan. Evo nas ponovo u studiju. Dvoumili smo se da li da oni prvo pevaju ili da mi prvo pričamo. Pošto smo još uvek starije i jače, prvo ćemo mi da pričamo. Leontina je tu, dobro jutro. Pošto smo mi u stanju duže da pričamo nego što oni pevaju. Da, naravno. Čarolija se tu poređala. A oni otvaraju Supernatural festival u nedelju. To je velika vest i velika, čini mi se, čast za njih. I pevaju na Dečijem sajmu. Imate puno aktivnosti. Puno aktivnosti ovog vikenda. Naravno, imali smo juče jedan zanimljiv dan. Bio je Ršum dan u Dečijem kulturnom centru u Beograd. Mi smo se družili sa Ršumom, Rašom Popovim, Matijom Bećkovićem, Zoranom Lekovićem, Čika Grajom, koji je komponovao na pesmu Vuče, Vuče, Bubolenja, koju mi rado pevamo, a sve naravno na temu Ršumovih stihova. No, to je, kažem, bilo juče. Danas takođe proslavljamo Dan deteta sa Turskom ambasadom u Dečijem kulturnom centru u Beograd. Svakog dana imamo nastupe. Danas nam deca pevaju na turskom. Stvarno? Tako je. A nisu učili iz Sulejmana i ostalih serija. Naravno, bavili su se posebno problematikom. Dobro. Naša Ivona, koja peva himne uvek na košarkaškim utakmicama i Davis kupovima, ona peva tursku himnu, a jedna devojčica jednog talent showa koji se emituje na televiziji Pink, ona će se predstaviti sa turskom pesmom, pop pesmom. Ali sutradan je Dečiji sajam. Otvaramo Dečiji sajam u 14 časova. Upravo smo videli reklamu kod vas na televiziji i naravno u subotu imamo samostalan koncert na Dečijem sajmu. Ali ono što je najveće, što je najznačajnije, to je da je juče bio Dan planete Zemlje, da ga proslavljamo u nedelju, kao i svake godine, već 9 godina zaredom, Supernatural festival, ovog puta već duže niz godina, u stvari na Adi Hui, to je specijalan park prirode koji je nastao zahvaljujući entuzijazmu vrlo snažnih momaka koji su u Supernaturalu i koji su rešili da uzmu stvar u svoje ruke, da očiste. Ali vidi kako su vas najavili. Super klinci na Supernatural festivalu. To je mnogo lepo. I naši klinci su Supernatural klinci. Kod nas je sve posvećeno prirodi. Zaista, vi znate da smo mi izdali taj, u stvari, ekološku pesmaricu za Zavod za udžbenike. To je jedna lepa pesmarica nastala i zahvaljujući saradnje sa Dobricom Erićem i njegovim ekološkim stihovima. I da nas je to podržao Gradski sekretarijat za zaštitu životne sredine i gospodin Trivan, naravno u saradnju sa tadašnjim ministarstvom ekologije i Oliverom Dulićem, ali svaki put na Supernatural festivalu mi ne pevamo samo ekološke pesme. Mi pevamo ove zabavne pop rock hitove 80-ih, zašto roditelji vole da dolaze sa decom na Supernatural festival, zato što to zaista bude jedan doživljaj, jedan pravi rock koncert za decu. Kako da ti objasnim? Ne moraš uopšte mi objasniti. Ovog puta, da, mi smo od prve godine sa Supernatural festivalom i to što si rekla, da, super klince na Supernaturalu jeste ove godine značajno po tome što i moj Dečiji kulturni centar Beograd učestvuje sa svojim horom na tom događaju i posle nas su interesantna rock mlada grupa iz škole Ribnikar. Odlično. Znači, povezala si nekako sve te... Svi smo se povezali. Male kreativce. Zapravo, cilj nam je da što više talentovanih mališana uvek se uključi u tako kvalitetne i dobre akcije kao što je Supernatural. Moram da kažem da počinjemo u nedelju u 12 časova. Počinje program. Mi ćemo biti tamo već od 11 sati. Ja pozivam sve roditelje. Ulaz za taj dečiji koncert, prepodnevni koncert je besplatan. Do 14 časova, čini mi se. Posle toga sledi sve ono što Supernatural daje, a to su ovi pravi rock i avangardni muzičari. Ma vi ste pravi. Da, dobro. U 12 sati Ada Huja obavezno
Budite tamo, sad će klinice nam pevaju ekološko, tako? Ja, tako. Moram ja samo da se izgrlim sa Lanom, izvini, molim te. Tvoje dete. Lana i ja nismo reč progovorile u životu, ali se Bog zna koliko volimo. Jesi dobro? Da. E, dobro, drago. Divna je Lana. Pevaju nam ekološku sad. Beđ, molim te, pokaži. Da, Lana jedina ima beđ 45 godina studija B, svi ostali imaju ovaj horski. Pevajte nam. Arena, humanitarni koncert, Balkanopolis i prijatelji. Slobodno.